Lepo je to kad predsednik vlade meni odgovara 26 minuta na mojih 20, ja onda imam posle samo 2 minuta. Gospodine Vučiću, do 2000. godine nije bilo roka za podnošenje budžeta Narodnoj skupštini. Rok je bio da se budžet donese do nove godine, u protivnom prelazilo se na ovo privremeno finansiranje. Drugih rokova nije bilo, ali vas podsjećam, pred izbore 2000. godine doneli smo budžet negde u septembru mesecu. Baš zato računajući da može biti neke gužve, nečega, pa da ne stignemo da ga na vreme donesemo. Vi se vrlo dobro sećate kakve su bile rasprave unutar vlade u budžetu i kako smo koplja lomili. I kako sam doterivao u red, pre svega ministre socijaliste i ministre iz JUL-a, koji su grabili samo za svoje ministarstvo. Imali ste i vi to, čujemo ovde, cepali ste, morali ste da cepate, ako je to tačno, podnešeni zakon o budžetu. Ovo, dakle, nije tačno što ste rekli za 2000-tu. Ako je problem plata zaposlenih na državnoj televiziji, lepo ova rukovodeća bulumenta da ode, da država nastavlja da njima isplaćuje platu, troškovi će biti bar dva put manji. I ne moraju da rade ništa. Bolje je kad ne rade ništa. Rekli ste na Vojvodinu da odlazi samo 800 miliona za javni servis. Međutim, dodatni 400 miliona ide da im se zgrada podigne. I više od 400. Da li je baš u ovom momentu to bilo najpotrebnije kao investicija? I ono što je... Koliko još ima vremena, Majo? Vi ovde poredite Zorana Đinđića sa Karađorđem, sa Milošem, sa Borislavom Pekićem, sa drugim velikanima. Pa pazite, Slobodan Milošević je poginuo braneći srpstvo, a Đinđić ga je isporučio Haškom tribunalu na Vidovdan. Time strašno prokletstvo i na sebe i na svoje potomke preneo. Hvala. Kažite vi meni, gospodine Vučiću, ima li Đinđić jednu zaslugu za srpski narod i recite mi koja mu je to zasluga? Hvala.